Zdravo svima, kao što vidite po naslovu, danas sam rešila da vam snimim prelistavanje Avonovog kataloga. U pitanju je 8. kampanja koja će tek početi da važi od 25.5. i trajaće do 14.6. Žela sam da vam uradim prelistavanje ovog kataloga jer prosto nemate priliku da ga vidite na internetu, zato sam i rešila da uradim prelistavanje, a jedna devojka mi je to napisala na Instagramu da bi želela da snimim prelistavanje ovog kataloga, tako da odlučila sam da to uradim još sad, prosto da biste mogli do 25. da se odlučite i da uporedite cene između kataloga koji trenutno važi i između ovog, tako da se odlučite da li vam se možda nešto jeftinije isplati da naručite tek u 8. kampanji. Ja sam vam za 7. kampanju koju trenutno važi već uradila prelistavanje, link ću vam ostaviti u opisu videa, tako da možemo da počnemo sa ovom. Kao što već možete da vidite po naslovnoj strani imamo 2 nova parfema. Zove se, sad ću da vidim kako se zove, nemam pojma, Attraction Rush, ako se tako čita nisam sigurna. Nije baš nešto trenutno povoljan, 2110 dinara je, stvarno jako lepo miriše, tako da ukoliko volite da eksperimentišete sa parfemima, preporučila bih vam da probate. Ovi Lux Carmini su sada dosta jeftini jer su oni inače malo skuplji, sada su 390 dinara, ali ukoliko poručite bilo koji od ova 2 parfema, tako da ukoliko želite da probate ovaj novi parfem, pogledajte i ovu ponudu za Lux ruževe. Ja ih stvarno obožavam, jako su kremasti i fini. Onda ćemo samo ovako brzinski da pređemo kroz parfeme. Ali pre toga imamo jednu super ponudu, ovo su kao neki sprejevi za osvežavanje stopala i tako nešto slično za neutralisanje neprijatnih mirisa. 149 dinara su ukoliko poručite bilo koji proizvod iz kataloga, tako da obavezno pogledajte tu ponudu. Ja volim njihove stvarčice za stopala. Ova maskara Mark, ovo je Big and Darling za 499 dinara, dok je ova nešto skuplja za 599 dinara. Onda također imamo ove Super Shock maskare koje su sada jako povoljne, 349 dinara, pa ukoliko volite da ih koristite, obavezno bacite pogled. Onda imamo ove neke kao parfemčiće za 499 dinara, što je sasvim super cena za njih. Onda još neke stvarčice što se toga tiče. Ovi Avon True Color lakovi za nokte su 249 dinara, što je super cena isto također za njih. Sjajevi su 299 dinara, također super ponuda. Ja imam jedan njihov sjaj. Onda ovi Carmini su također super povoljni za 299 dinara. Ja stvarno obožavam Avonove Carmine jer su jako kremasti, a to je što ja najviše tražim od Carmina. Samo moment da podesim malo bolje da možete da vidite. Onda sljedeće imamo ove, da kažem, ovo su neki kao serumi za kosu. Ja imam trenutno ovaj zeleni i stvarno mi je fantastičan. 379 dinara je jedan, što je jako dobra cena za njih. Onda imamo ovde neke kupaće kostime. Evo pogledajte sami cenu ukoliko vas to zanima. Onda imamo neke ove Little Black Dress parfemčiće u 3 različite veličine. Sada postoji i od 100 ml. I on košta 1099 dinara, što je ekstra ponuda, tako da ja bih vam preporučila ukoliko već želite da ga naručite, da naručite ovaj od 100 ml. Onda imamo ovde neke odevne komade, tu se neću nešto specijalno zadržavati i kroz ove parfemčiće ću brzo da prođem, da sada ne dužim, vidite cene i sami. Ukoliko ne uspete nešto da vidite, vi mi slobodno pišite u komentarima, ja ću vam napisati cenu i tako to. Možete da mi se javite i na Instagramu i na Facebook stranici. Linkovi od mojih društvenih mreža su vam u opisu videa. Tako da, kao što sam rekla, brzo ćemo preći ove parfeme. Ovde imamo ove Roll-On dezodorans za 169 dinara, super ponuda. Onda imamo ovde još neke parfemčiće. Onda imamo Lux stvari, bilo koji Lux proizvod za 450 dinara. Ja bih vam toplo preporučila ovu maskaru, dakle, fantastična i nisam čula nekog da je probao da mu se ne dopada ta maskara, tako da definitivno je savršena. Onda također neke Lux stvarčice,
Pišite mi u komentarima da li je neko od vas možda probao ovaj njihov nov puder. Ja imam ovaj njihov klasičan i to mi je omiljeni puder, tako da možda bih nekad u budućnosti žela da probam i ovaj, tako da mi pišite ukoliko je neko probao. Onda ove kuglice za posvetljivanje lica su 549 dinara, dok su ove bronzane dosta nekako skuplje. Onda imamo ovde još neke pudere, korektore. Ova četkica me baš zaintrigirala i mislim da ću je nekad naručiti. I ukoliko niste odgledali moj prethodni video, to je bila recenzija Avonovih novih četkica koje sam ja do sada kupila. Kupila sam ih 5, tako da link od tog videa će vam biti u opisu. Mat karmini su 399 dinara, super cena za njih. Paletice 639 umeju da budu i po 550, tako da preporučila bih vam da sačekate. Onda imamo ove neke kreone za oči za 269 dinara. Njihovi kreoni su stvarno odlični i jako kremasti, tako da bih vam definitivno preporučila. Onda neke stvarčice za nokte. Još neki karminčići i sjajevi. Zadržavat ću se samo na nekim specijalnim ponudama. Onda imamo njihove ove neke nove lakiće za šaranje po noktima sa tankom četkicom. Takođe isto ove neke Mark stvarčice. Onda bilo koji proizvod od ova dva za skidanje šminke 199 dinara. Mene od ovog sredstva jako peku oči, dok sam čula kod ostalih youtuberki da ih ne peku oči i da vole ovaj proizvod, tako da ne znam šta bih vam rekla. Bolje da sami probate. Color Trend stvarčice su standardno jeftine, tako da neću tu preterano se zadržavam. Ove kreme su sada jeftine za 750 dinara ukoliko poručite bilo koji proizvod iz kataloga. Moja mama koristi ove Anju kreme već godinama i to sam pričala u bukvalnom svim mojim videima da su odlične i vidjet ćete jedno u potrošenim proizvodima, tako da sve ću vam detaljno tamo objasniti, ali definitivno imate moje preporuke što se tiče ovih kremica. A i stvarno dugo traju, moje mami traju jako dugo stvarno, a maži ih svako jutro, stvarno su fantastične. Onda imamo neki od ovih NutriFX proizvoda za čišćenje lica za 369 dinara. Ja imam ovu penu za čišćenje lica, samo ovo je neka zelena verzija, ja imam plavu koja sada trenutno nije ovdje u opticaju i savršena mi i definitivno ću posle nje da probam i ovaj gel da vidim kakav će mi biti, stvarno jedva čekam. Onda imamo još neke kremice, Clear Skin proizvode koje nisam nešto specijalno isprobavala. Care kremice standardno jeftine. Sada bilo koji Planet Spa proizvod je 259 dinara, što je super ponuda i preporučila bih vam. Ja sam sada naručila peeling i masku za lice, tako da jedva čekam da mi stignu. Ne naravno iz ovog kataloga, nego iz ono koji sada važi, to jest za 7. kampanju. Također neki Planet Spa proizvodi. Ove kremice za ruke su 139 dinara, mislim da su sada u 7. kampanji jeftinije, tako da uporedite pa vidite sami. Još neki care proizvodi, onda ovi proizvodi protiv celulita su 449 dinara uz bilo koji poručeni proizvod iz brošure. Žene koje su poručivale ovo kod mene i kod moje mame kažu da definitivno radi svoj posao, tako da bih vam preporučila. Stvarčice za sunčanje, sada su nešto pojeftinile, zato što još uvek nije sezona, tako da će uskoro biti. Da vam vratim samo, eto da vidite cene što se tiče ovih odevnih predmeta i nakita, da me ne biste opet kritikovali u videima kako se ne obazirem mnogo na ove stvarčice i mnogo ih brzo prelazim, tako da evo čisto da vidite kolike su cene. Meni su jako simpatične ove baletankice i ove tašnice u nekim pastelnim bojama, stvarno su mi fantastične. Ovo su neke muške stvarčice, opet nakit. U ovom katalogu imate veliki izbor torbi i nakita, tako da ukoliko volite to da poručujete, probajte, a ja volim i njihov nakit i torbe, stvarno su prekvalitetni. Onda imamo ove šampone samo za 289 dinara, to je super cena za njih, tako da pogledajte. Ovdje također imamo neku specijalnu ponudu što se tiče kose, farbe, suvi šampon.
Onda imamo ovu Naturals kolekciju, onda je standardno jeftina. Gelovi za intimno pranje su 199 dinara, što je super cena, a oni su stvarno odlični i jako su nežni za kožu, neće vam izazvati nikakve iritacije. Onda imamo ove neke proizvode za decu, ulje za telo, stvari za depilaciju. Gelovi za tuširanje njihovi su standardno jeftini, tako da definitivno imate moje preporuke. Ja sam više ljubitelj ovih kao kremastih. Onda još neke stvarčice za nokte, ovo je neka novija stvar. Ovo je kao nešto za poliranje i turpijanje noktiju, tako da verovatno je super. Onda ove kreme su 199 dinara, a jako su dobre, probala sam ih i super su. Onda ova 4 proizvoda, naravno svaki pojedinačno možete dobiti za 139 dinara uz bilo koji poručeni proizvod iz kataloga i takođe ista ponuda, samo je druga cena sa ove druge strane, tako da ukoliko naručujete nešto pogledajte. Onda set gel za tuširanje i ovi kao Summer White parfemčići za 549 dinara ukoliko poručite bilo koji proizvod iz kataloga. Meni se lično najviše dopada ova narančasta, tako da vidjet ću. Onda imamo još ove neke sprejčiće za telo, oni su stvarno fantastični, a i jako su jeftini. Tako da, to je u globalu to što se tiče ovog videa, nije nešto trajalo specijalno dugo, evo na 11 minuta i 30 sekundi smo trenutno. Dakle, bar tako je ovde kako ja gledam, tako da obavezno mi pišite da li planirate nešto da poručujete iz ovog kataloga, obavezno me pratite na društvenim mrežama, svi linkovi su vam u opisu videa, tako da se mi vidimo u sledećem videu. Ćao!